Ovako daj sebi vremena. Vidi malo sveta. Da upoznaješ nekog drugog. Tako je. Ne, šta ti pričaš? Prilepio se u šašvari ko... To je tačno. Ali ja se nisam verio. I to je tačno. Treba da pričaš. Nadica je... To je to. A šta ti misliš da šašvari nije žena od života? To ćemo da vidimo. A Zimče? Zimče, šta? Ajde, čutim. Džali, ja stvarno ne znam, gdje si ti toliko zapeo, a? Tačno. Mislim, svašta može još da se izdešava, Džale, znaš. Džali, veridba, to ti je jedna ozbiljna stvar. Čekaj, mislim, koliko ti nju poznaješ u stvari? Da. Mislim, otkud znaš da će nju to da obraduje? Šta ako te odbije, a? Možda ima neko drugo. Možda vodi dvostruki život. Možda hoće u manastir. Možda je masovni ubica. Možda je čovjeka, čekaj, vi mene zazate, jel? Ne, slušaj, vas dvojica se selite iz ove sobe. Ja i Nadica, kad se verimo, mi ćemo ovdje da živimo. Ale, slušaj. Samo razmisli, dobro, to je sve. Okej? Večer. Ja se izvinjavam ako prekidam vaš intimni trenutak, ali u toku je uzbun.